sve veći broj mladih koji se izlažu učestalom slušanju muzike preko slušalica. Iz ličnog iskustva znam koliko slušanje muzike na slušalice utiče na sluh i koliko može biti štetno. Štetnost je još izražajnija ako se muzika sluša u dužem vremenskom periodu. Zato bi trebalo da obraćamo pažnju na vremensko trajanje slušanja muzike kao i jačinu muzike koju slušamo. Na pitanje postoji li razlika između slušalica koje se prislone na ušnu školjku i onih koje se umetnu u ušnu školjku, dobili smo odgovor od ušnog doktora iz Zvorničke bolnice Željka Čvoravića. Bez obzira koje slušalice su u pitanju, da li one koje su umetne u uho ili one koje se drže na ušnim školjkama, ako se drže pretjerano dugo, oštećuju sigurno sluh, znači ako su duže vremenskog perioda koriste višegodišnji korišćenje, sigurno. Što se tiče samih uređaja na koje se slušalice povezuju, sami aparati imaju takozvanu bezbednosnu zonu, gdje je programski napravljeno, znači koliko smeš pojačati to na slušalicama, i to je ono čime se zapravo proizvođač više sebe štiti, da ne bi neko danas sutra ga tužio zbog oštećenja sluha, takve situacije se dešavaju i na sudu je jako teško u principu dokazati, jer se proizvođač time što je postavio bezbednu zonu korištenja slušalica ogradio od svake svoje odgovornosti za oštećenje. Kao što nam je rekao dr. Željko Čvorović, na samom uređaju programski je uređeno da postoji granica do koje je štetnost sluha manja. Ne postoji način na koji bi se sluh zaštitio, mi samo možemo uticati na količinu oštećenja sluha, rekao nam je dr. Željko Čvorović. Ne postoji način da se sluh zaštiti prilikom njihovog korišćenja, jednostavno znači treba uvijek držati na toj bezbednosnoj zoni i niže od toga. E sad problem je sa decom koja najčešće vole da slušaju glasniju muziku i onda sami se prave probleme. Sluh je samo jedan i treba ga čuvati. Kada se izgubi, ne možemo ga vratiti. Ovaj prilog radila je Nikolina Todorović iz Zvornika.